bilo je teško za igranje, stvarno, plus 40 stepeni, nije bilo lako. Čestitke momcima, momci su zaslužni za to. Prvi gol, nadam se da ću tako da nastavim, polako vidjet ćemo, radimo. Uigrali smo se dosta, imali smo vremena za uigravanje, tako da vidi se sve na terenu, polako, bit će još dosta toga.